Đedović nije birao reči dok je pričao o cimeru. Učesnik elite Marko Đedović razgovarao je sa cimerima u društvu Bele kuće i tom prilikom žestoko opleo po Ivanu Marinkoviću. On je prokomentarisao način na koji Ivan tretira svoju decu. Detetu treba novac za hranu, piće, malo da se prošeta sa društvom. Kakva alimentacija? To dete potroši za jedan dan. Ovo je sramota, bolje je da brine o svojim ljubimcima nego on o deci. Napraviš dete, a onda mu oduzmeš normalan život, rekao je Đedović pa dodao. Tom detetu je prekinuto detinjstvo. Jel te terao neko na to? Nije. Šta onda bre se buni? Onda mi takvi dolaze da dele moralne lekcije. On umjesto da ispravi sve što je radio, on prstom ne miče. Treba da se ispravi, a on ne radi na tome.